istog trenutka kada je došlo do zatvaranja, znači do problema sa pandemijom, krize u kojoj smo eto toliko dugo bili, Rab Srbije se sastao, ja mislim, dva dana nakon toga. Ono što je bilo najbitnije je da jedni drugima, ono što smo uvek bili, budemo najveća podrška. Da pomažemo jedni drugima, da vidimo tačno gde su problemi i na koji način možemo da reagujemo. Vi znate da je Rab Srbija uvek se rukovodila samo jednim principom. Da sve radio stanice budu najbolje, jer lako je biti najbolji među lošima, ajde da budemo najbolji među najboljima. I na taj način su sve radio stanice formatizovane i na taj način smo svi jedni drugima pružali podršku kako u tome, tako i u vreme pandemije. I onda smo shvatili da je potrebno da se viđamo stalno, da je potrebno da na mesec dana imamo predavanje, da je potrebno da naše radio dane koje smo toliko željno očekivali moramo da održimo online. I održali smo ih prvi u svetu i dobili posebnu pohvalu Radio Days Europe. Dakle, uradili smo nešto što je neverovatno. Imali smo preko 40 različitih govornika, predavača, oko 200 ljudi je bilo online, posle toga da drugog dana podiglo se na 500 ljudi, već su pucali svi serveri, ali mi smo izdržali i mi smo napravili nešto jako dobro. Nakon toga, sve radio stanice kreću u bitku, nakon što su dobili izuzetno dobre, ako tako mogu da kažem, uputstva, savete od najvećih svetskih stručnjaka vezanih za marketing, vezano za krizne situacije, kako se izvući iz svega toga. I već nekoliko dana posle toga, nedelju dana posle toga, mi smo razgovarali na ovaj način. Uspeo sam, našli smo, idemo dalje, idemo još snažnije i jače. Prilagodili svoj program upravo takvoj situaciji. Vi znate da je radio zapravo medij katastrofe. Ovo jeste bila jedna vrsta katastrofe, jedan strah, nešto što se do tada nismo susretili sa takvim stvarima. I tu je bilo jako bitno da mi podržimo slušalce. Nikada se nije radio toliko slušao kao u to vreme. Dakle, ljudi su slušali muziku, ljudi su slušali lepe stvari, ljudi su slušali ne samo brojke koje su plašile sve nas, nego su slušali optimizam da će sve biti bolje, da će se izaći iz toga i da nema predaje. Eto, tako je živeo Rab Srbija, ali svaki put kad bi se čuli, nakon svakog tog meseca, oni su svi članovi mene pitali, kao svoju predsjednicu iz 12 godina, daj da se vidimo samo malo, da napravimo ma bilo gde, makar oko logorske vatre, smejali smo se tako zajedno. Dakle, hajde da se vidimo, da jednim drugima kažemo kako smo prošli, kako su prošli dani ovi ili oni. I onda smo dočekali. Eto, dočekali smo ovaj trenutak. Preko Zuma smo dodelili i nagradu za radijskog prijatelja, dodelili smo vrapce, rođendan smo proslavili online, uz muziku odgovarajuću. Imali smo goste, sve najbolje pevače u Srbiji koji su želeli da se priključe proslavi Raba, ali nismo imali ono što smo želeli, da se vidimo, da se zagrlimo, da budemo zajedno. I evo, sada je došao trenutak konačno i evo, Rab Srbija se konačno na radio danima posle godinu dana ponovo smo se pronašli mi prijatelji jedni sa drugima, jer šta smo drugo nego smo prijatelji, prijatelji najbolji, radio je prijatelji, to dokazuje svakog trenutka i evo, sada smo tu da slušamo i predavanja jako interesantnih ljudi, jako zanimljive stvari će biti, ali i da budemo na panelima na kojima ćemo razgovarati o budućnosti radija, o tome kako prevazići krizne situacije koje dolaze. Mi ne znamo šta će biti, da li će se COVID vratiti. Kažu vratit će se, ali ovoga puta mi ćemo biti spremni, snažniji i ovi radije dane da će nam još više snage da se, ako se vrati, ja sam uvek optimista pa mislim da neće, ali bit ćemo opet i uvijek jedni iz drugih.